što se vama žuri da zabetonirate naš grad, to više nije naš problem. To će biti problem visokog tužioca za korupciju koji dolazi. Ogromnom brzinom dolazi dan kada više nećeš naplaćivati 9 miliona evra za rekonstrukciju kilometra bulevara u našoj prestolici. Kada nećeš više rekonstruisati 200 metara ulice 20 meseci. Kada više nećeš odbornicima opozicije isključivati mikrofon kada govore o pogoršanoj bezbednosti u Beogradu. I kada nećeš sprečavati odbornike da pitaju gradonačelnika zašto te ne smeni mali Nerone, tebe koji si uzurpirao vlast u Beogradu. To se više neće dešavati. Ja vam to obećavam. Postao si gradonačelnik na mala vrata. Na mala vrata ćeš i da odeš. I vodi sa sobom celu ekipu i onog svog batinaša Slavka Gaka, koji nas ubeđuje da Beogradu ne trebaju nove škole i nova obdaništa. Što si upadao ljudima u garaže? Što si slio otrov sa ružičaste televizije? Radio si, nema više. I jedna poruka, molim vas, za velikog Nerona, sa Andrićevog venca. Veliki Nerone, ti što se preko malog Nerona svetiš Beogradu, što raskopavaš ulice kojima marširaju slobodni ljudi, koji lečiš na Beogradu svoju sujetu i svoje komplekse, slušaj me dobro, ne možeš nam ništa!